Deda Mraz beli sreću deli. Mraz, deda beli, darove deli. Hoćemo li prvo iz tog džaka? Može. Evo jedna izvorna frula za zatim, Eru Ojdanića. Zatim Snežana i sedam... Pa Tuljaka. Ne, sedmorica mladih. Zatim jedan litar original Morave za rokere sa Moravu. Pa imamo jedne cipele za štrapac za Miju Aleksića. A ima li tu nešto za Tozovca? Za Tozovca ne vidim ništa, ali vidim mnogo šarenih paketa. Evo, tu su pokloni za Nadu Topčagić, za Šabana Šaulića i Zvorinku Milošević, Miroslava Ilića, Daliborku Stojšić i Vasiliju Radojčić. Čekaj, da li ima nešto za Halida Muslimovića, za balerine Petra Slaja, za Marinka Rokvića? Evo, sve tu piše. Evo i jedne zlatne medalje za Predraga. Taj sam! Za Predraga Gojkovića Cuneta. Koliko ja vidim ovdje, dalje više ništa nema. Da vidimo šta ima u tvom džaku. Da vidimo. Ja kakve sam sreće, ja obično dobijem mačku u džaku. Mač, mač. Dobra mačka. Čik, dragi, čik, čik, dragi, čik, čik, dragi, čik.
dragi naši, to se hteli, da vas leči po veseli. Lejte žene puno vina, srećna nova godina. Lejte žene puno vina, srećna nova godina. Igraju, pevaju četiri lepotice, nežne lepe mačkice. Igraju, pevaju četiri lepotice, nežne lepe mačkice. Hip-ha! Dobro veče. Dobro veče, mi ovde, vi onde i... I možemo da počnemo da se gledamo. Dakle, srednji, stari i mladi. Srdačno vas pozdravljamo samo u vašoj... Folk paradi. To zašto me stalno gledaš? Zar ti je malo bilo? Dve Snežane, jedna iz Vorinka, pa još i Daliborka. Tačno, dve Snežane, iz Vorinka, Daliborka, ali ostaje još jedan prst. Zlata. A da ne govorim o drugoj ruci. Život piše romane. Što si ti romantičan. Dobro, dobro, bilo kako bilo, dragi gledalci, mi moramo da radimo. Sve ringle su usijane, sve je spremno. Na redu je, kao što vidite, pera, slaj. Ma kakva pera, pogrešio si, na redu je... Dobro, era i to Ojdanić. Lica majsko da napravi bude, I am
Tozo, da te pitam. Pitaj tebe, gospodine. Da li se sećaš kad smo na ovoj klupi posljednji put ti i ja sedeli? Dakle, sećam se, gospodine Gojkoviću, to je bilo proletos. Proletos, tacno. A da li se sećaš kad je tu, pored ove iste klupe, prosla jedna bozanstvena crnka sa dugom crnom kosom? Pardon, gospodine Gojkoviću. Prvo nije bila crnka, bila je plavuša. Crnka. Pa sada je gledam, bila je plavuša i to zgodna kova Nada Topčagić. Što je sad trebala? Dobro, ti sve bolje znaš. A da li se sećaš da te pitam, kako si ti njoj ono nešto kazao? Pa dakle, ja nisam, gospodin Gojkoviću, ni stigo njoj za ništa da kažem nego vama. Ja sam rekao ovako, da sam 20 godine mlađi, ja bi njoj zi pokazao veluzaru, jel? A da li se sećaš, šta sam ja tebi tad kazao? Da li se sećam? Sećam se, rekli ste mi, za zbog 5 minuta još 20 godine da radim do penzije. Jasno, nego nešto mi pade na pamet. Šta li rade sada sedmorica mladih? Šta rade sedmorica mladih? Pevaju, uživaju, krepki su, čili su, pa onaj tozovac. Još ne sviće rujna zora, još ne treti lisa gora, ne čuje se glas Slavuja, zoru ga najavi, zoru.
Šta ste to radili? Šta su ona? Slušali smo Draganu Mirković peva Dete parastura. Sve je to u redu, ali vi ste izgleda malo gucnuli. Molim vas da dunete u ovaj balon. Ma neću u redu. Zahtevam da dunete. Imate li vi, drugarice, neki malo pametniji ovako predlog nego da ja duvam? Slušajte, ako vi nećete da dunete, neka dune vaš kolega. Ja da duvam? Da. Da dunem? Da. Duni već! Možete da se oprostite od vaše vozačke dozvole. Šta reći? Šta sada radim bez dozvole? Da duneš i šš. Šš. Da duneš i Šaban Šaulić. Moja je draga svaku noć sama, svaku noć sama. Suzama, moja je draga, svaku noć sama, svaku noć sama, u suzama. U suzama vrelim, drugarice, daj da duvam. Daj, drugarice, i meni hoću ja da duvam. Vas dvojica se svoje oduvali. Društvo me zove na čašu vina, na čašu vina, o jedina. Na čašu vina, na čašu vina, o jedina. Sad hoću još da duvam. I ja hoću da razvijem pluća. Evo vam, pa duvajte koliko god hoćete. Daj, baš ti hvala. Spremi mi jastuk i belo lice, i belo lice, lepotice. Spremi mi jastuk i belo lice, i belo lice, lepotice. Ne plači dušo, ja ću ti doći, ja ću ti doći, pomoći. Thank you.
sad će Mića Puzigača iz Los Angelesa da mi objasni šta je bre ovo u dinastiju. Well, Carmington je super čiča, oko njeg se vrti priča. Iza njega nema zime, happy end je tek pred njime. Gle kristalku beauty damu, vas da mlati praznu slamu. Pastorčići svoji vole i zbog njiju duša bole. Ama, ama, din, din, dinastija, serija mi najmilija, din, din, dinastija. Okej. Okay. To je složna familija, svakim tuđa žena prija. Din, din, dinastija. Come on everybody. Din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. To je složna familija, svakem tuđa žena prija. Din, din, dinastija. Felon ljubi svog šofera i sa njega terakera. Jeff Colby-a ne miriše, sa drugi se švaleriše. Stevena spopadu džmarci, čim se nađe uz muškarci. Al sa jednu baby pravu ima da oladi glavu. Ama, ama, din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. Oh boy. To je složna familija, svakem tuđa žena prija. Din, din, dinastija. Din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. I još je dare, please. To je složna familija, svakem tuđa žena prija. Din, din, dinastija. Super. Opa, bačo. Dokle Matthew naftu buši, Steva će mu brak razruši. Klaudija se posmatra sa svog ličnog psihijatra. Alexis je prava zmija, da tračari to ju prija. Very nice je kao žena, ali je kvarna duša njena. Foj, foj! Din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija. Super, bato! To je složna familija, svakim tuđa žena prija. Okej, okay, leba mi. Poteroj bez lak, opanjkavaj sokak. More, neki ne da držimo tiku. Svaki vodi svoju politiku. Din, din, dinastija. Din, din, dinastija. Serija mi najmilija. Din, din, dinastija. Lako polako, ne? Evo ga, gotovo je. Ali, doktore, vi mi niste izvadili pravi zub. Smirite se i ne brinite. Doći će i on na red. A je li sad na redu? Nije. Sad je na redu Usnija Ređepova i orkestar Bakije Bakića. Aber, aber kruži, da se dragi s čašom druži, da u krčmi čeka zore, da ga tuđe ruke dvore. Pameti se ne pomena, što mi nema omena.
te ja onako u prolaz. Iz 84. u 85. Pa eto, priključujući se ovom novogodišnjem veselju, želim da nazdravim, da dignem ovu čašu. Ova čaša izgleda putuje našom železnicom. Aha, evo je. Nazdravljam svim Jugoslovenima od Đevđelije do Jesenica, a može i do Kanade ako su tamo privremeno. Nazdravljam također našim zemljoradnicima sa željom da imaju dobru setvu, još bolju žetvu i najbolju poresku politiku. Našem radniku, trudbeniku da ima svetsku produktivnost, evropsku platu, a balkanski topli obrok na gurmanski način. Omladini želim inostrane farmerke i domaći posao. Velikoj privredi nazdravljam za sve ono što je dala, a naročito za ono što nam nije dala, i srećan joj brak sa malom privredom. Prosveti želim da nauči svih 30 slova, a kulturi sve opštinske, republičke i savezne nagrade za one umetnike koji ih još nisu primili. Sportistima želim da budu dobri organizatori kao u Sarajevu, da budu puni medalja kao u Los Angelesu, a amateri kao na seoskoj olimpijadi u Kniću. Pevači, dobar glas, pevačice, dobar stas, a menadžeri, svu vlast. Šoferima želim da im drumovi budu bez rupa i nešto lepo na sedištu pored njih, recimo neka autostopera. Gastarbajterima želim da nam se što pre vratite puni utisaka i deviza. Trgovci, ono što imate u izlogu, da imate i u radnji, a ne ispod tezge. Živi bili svi i pune kuće, njive i radnje imali, 5 dana u nedelji radili, 2 se odmarali i 3 puta godišnje državne praznike slavili. A ono što nam 84. ostane dužna, neka oduži njena naslednica 85. Izvinite, ja samo onako u prolazu, dok mi se žena pripremi za doček, a počela je još jutros. Izvinite. Thank you.
reći ćete mi, meni kolega, kako da se ja noću odbranim od divljih zveri? Vrlo lako, samo ako nosite ovaj fenjer. Ovaj fenjer? Je li to sigurno? Sigurno je, kolega, onoliko koliko sa tim fenjerom možete brzo da trčite. Opa, odustajem od lova. Ipak je bolje da ja slušam Miroslava Ilića. Jako se često raspitujem, od onog dana o tebi baš ništa ja ne čujem. Još ne znam gde si, jako se često raspitujem. Jesen je plakala s tobom, jesen sedamdeset i neke. Pomera se starog sata hladno, jesen se vrati, al ti mila ode nepovratno. A život teče, pomera se starog sata hladno, jesen se vrati, al ti mila ode nepovratno. Jesen je plakala s tobom, jesen sedamdeset i neke. Tada smo poslednji put šetali kraj reke. Kako vam se ovo sviđa?
Od Nove Pazove do Nove Gorice bili smo u društvu Brunsli Zorice. E, meni se ne dopada. Ja imam bolju pesmicu. Od Velike Plane do Male Moštanice slušali smo pesmu naše drugarice. Pa ni tvoja baš nije nešto slavna. Kaži ti. Od Granade do Velike Ade bejasmo u slike folk parade. Bilo kako bilo, slušajte maestra, pozdrav u zvuke velikog orkestra. A sećam se još početka. Sa srca nam kamen pade, hej, publiko folk parade. Prođo smo bez veće greške, malo pesmom, malo peške. Vreme teče, sve se menja, budte zdravo. Doviđenja. Jedino što mogu reći, moja si.